Hvala vam što ste pristali da razgovarate sa nama i ja ću vas evo pitati, vidim da ekipno idete svuda, sada rekli ste idete posjetiti Slobinu mamu, Damjan već veliki, kako se baka Draginja sada snalazi, uživa sa decom, pretpostavljam? Pa njoj je život produžen, rođenjem Damjana, tako da ona, njen život se svodi na to da mi dođemo, da voli da čeka i da nas dočeka, pogotovo unuka, ceo dan proveli sa njim, igraju se, bukvalno možemo da ga ostavimo sa njom, koliko su se nekako spojili, da kažem. Su se povezali, vezano mnogo. Jesu, mnogo su se povezali i vidim da Damjan već u tom stadionu da već kapira gde voli, gde ne voli, gde ide i tamo stvarno voli. Prepoznaj. Danas joj nismo rekli da idemo kod nje, tako da ćemo iznenaditi. Da, onda čekamo da. Da, da. Stignu u Zrenjanin, da. E, neće, ja ću malo produžiti pa ću sačekati da ne pokorimo iznenađenje. Jelena, ti si, ja mislim, jedna od retkih poznatih snajki u Srbiji koja se slaže sa Svekrovom fenomenalno i ona te zove Ćerko. Kaži mi, koliko to tebi znači i kako sada vas dve, kada je Damjan tu, kako se funkcionišete, vidim da se lijepo slažete. Damjan ništa nije promenio, mi od početka imamo dobar odnos, tako da mene je kupilo time što je rekla Slobo, ako ti srećen, srećen sam ja, to jest ja sam još srećnija, tako da ja imam dvoje dece, to znate, i ona nikada to nije pomenula, znači samo ih je prihvatila, tako da me time kupila i to dokazuje kakav je ona čovjek, Slobo, vjerojatno na nju, takav. Ja mislim da ćete se još više kupiti ako dođe još jedno unuče, a ja mislim, ja sam negde čula da to bi što bolo. Sad kad odem u Zrenjanin, znači, ja bukvalno, ja se nisam ni porodila, ali vi to znate, ja sam bila 7. mjesec trudnoće, kada je počela Slobina mama i tetke da govore, a kada ćete sledeće, ja kažem, pa ja sam mislila da to tek ide kada beba bar ima 6 mjeseci ili godinu dana. Prije porođaja su me već pitali, sad jedna devojčica, ja kažem, mogu se porodim, pa onda me to pitate. Pa volao bih, ali nećemo još svakako, zbog, izgovaram imena dece, zbog problema koji imamo i srednji sin, tako da sačekat ćemo još malo da sve dođe na svoje, da se Damjan osamostali, da prohoda krene u vrtić, tako da Bože zdravlja. Sledeći sigurno biti ćerkica ako budemo još jedno dete. Ja te lično razumem, ja do četvrte bih ti rekla nemoj da ti dete malo se osamostali, ovo najmlađe, pa da onda tako da, ali vi ćete svakako naravno napraviti tu odluku. Pretpostavljam da je Sloba želi jednu devojčicu i... Mi je uvek malo. Tebi je uvek malo. Deca je uvek malo, tako da treba da se borimo i da nas ima što više. Slažem se. Sad preći malo u sledeću temu. Videla sam, pravite bazenik. Je li gotov bazen konačno? Bazen je skoro gotov. Sada kada pogledamo kroz prozor, lepo, tako Slobo, ali još nije onako cakum pakum. Ja volim da to bude sve do detalja savršeno, da. A bit će, da. Tako da, ali gotovo je. Sledećeg leta ćemo skupiti sigurno. Da, Damjan je porastao, uskoro će godinu dana. Planirate neko slavlje, rođendan? Bože, nismo pravili neku svadbu, neku veću, neko visinje, kada smo nastavili neko veće, sigurno ćemo nešto napraviti za naše najdraže ljude. Dobro, Slobo, ti pripremaš novi album, kada očekujemo taj projekt? Pa radi veliko na njemu, više pola je već gotovo, tako da sada su onako slatke muke, gledamo da utrudimo još šta će da se nađe na albumu. Dobro, za Novu godinu, gde ćeš nam pevati? Za Novu godinu se družimo u Beogradu, u hotelu Majdan. Barbara Bobak i ja obećavamo nezaboravan provod, kao i uvek normalno. Kažu da kažete stvarno, gotovo da su onako otišli u vidu mladi da su rasprodate, ali mislim da ostalo još karata. Tako da, mnogo volim kada pevam Novu godinu u Beogradu, da mogu da dođem spavu u svom krevetu. Prvog se družim u Banja Luci, u Areni, tako da i tamo će nam biti super, mislim da smo tamo Milica i Pavlović i zajedno. Praznici su nam totalno rasporedili do svih datuma, tako da praznici će opore i raspore se da se mi svi lepo zajedno sa našom publikom i ne sumnjam da će biti tako i ovo.
E sad, još jedno pitanje, sad si mi daš lagvort, da li možda planiš koncert u Areni? Vidimo šta se dešava sa Aleksandrom Prijević, kako to dobro ide, ovaj, da li tebi je to? Pa, normalno da mi je to onako nekom planu, a sada polako prvo idem korak po korak, izbacujem ovaj album, pa ćemo vidjeti, ali sigurno da je to jedan od koraka na koji ću se opredeliti, samo da odredimo tačno kada je pravo vreme za to. Pa dobro.